misli ovom svinjarijom, ja drugu reč nemam za to, kad se pojavi ovakav naslov u novinama, kada se pojavi u ovom smeću tako nešto, onda ćete imati to da pošteni ljudi krenu da pale ovo smeće, pa gore zastave, gore novine, sledeće gore kuće i gori Balkan. I sve to zato što jednog psihopatskog egzibicionistu pustite na slobodu Haški tribunal, zato da bi ga ponovo tražili nazad, od političkog leša i mrtve stvari vi pravite sad ponovo problem. O čemu se tu uopšte radi? I kome je u interesu sve to? Verovatno znate da postoje vatrogasci piromani koji uživaju u tome da pale oko sebe da bi imali šta da gase. Ovo me sve podsjeća upravo na tu stvar. Nije on proterivao samo ne Srbe, nego i Srbe neistomišljenike. To nemojte nikad zaboraviti. Dakle, on je to radio po političkoj osnovi, ne po etničkoj. Nego je to zaovijano u etničku osnovu da bi izgledalo turbopatriotski. U stvari, to je čista laž. To je prvo. Drugo, razlika je samo u jednom detalju. A to je što je on onda bio udarna pesnica režima Slobodana Miloševića i država sa lažnom ličnom kartom. A danas je on bedni otpadak tog vremena koji se trudi i nažalost uspeva. Jer sada dok sam dolazio u vaš studiju sam pogledao malu dokumentaciju i video da je čak Evropski parlament raspravljao o Šešelju. Ja ne vidim šta ima o tom džeparošu da se raspravlja. A da li je to problem? Da je on sve sa zapaljenom zastavom strpan u maricu i stigao u zatvor, ne bi bilo razgovor. I ne bi bilo razmena, ne znam, nota diplomatskih. Ne bi bilo povlačenja ambasadora na konsultacije količinu krivičnih dela. Da je to neviđa. Ali ponovit ću, bolećivost prema kriminalcima i dovela do ovoga. Šešelj je najobičniji kriminalac i ima tu mnogo priče. Upravo zato što mu se pridaje ovakav značaj, će sutra otprilike biti pitanje, a šta on misli o tome, šta ljudi koji su sada ovde govore ove reči, misle, šta on sad misli o meni, ili o vama, ili o gospodinu Pupovcu. Mene uopšte ne interesuje šta Šešelj misli o meni, kao što me ne interesuje šta kriminalci misle o meni. I upravo je tu nesporazum. Dok god se bude pokazivala ta vrsta bolećivosti prema tim strašilima iz 90-ih, dotle će to ovako da ide. A znate zašto je to tako? Zašto nije bilo lustracije? Zašto se nije prekinulo sa 90-ima 5. oktobra 2000-te? Zašto nije zabranjena Srpska radikalna stranka? Da, to biste mogli pitanje da postavite i sebi, gospodine Čanak. Ne mogu da postavim sebi. Pa možete, vi ste bili među onima koji su o tome odlučivali. Ne mogu, zato što sam ja to predlagao. I ja sam bio preglasan. Zbog toga ne mogu sebi to pitanje postaviti. Zato što smo mi bili ti koji smo insistirali zakon o lustraciji, pa smo bili preglasani. Zato što smo mi bili ti koji smo tražili da se produži njegovo važenje, pa smo bili preglasani. Zato ne mogu sebi da postavim to pitanje. Dobro. A Šešelj je najbolji dokaz kako jedan manijakalni psihopata može to da iskoristi preko noći ako mu je to u interesu. A njemu jeste, jer kako bi drugačije bio tema, čime, šta on drugo nudi, osim rat, krvoproliće i užase. Kartom. A danas je on bedni otpadak tog vremena koji se trudi i nažalost uspeva. Jer sada dok sam dolazio u vaš studiju sam pogledao malu dokumentaciju i video da je čak Evropski parlament raspravljao o Šešelju. Ja ne vidim šta ima o tom džeparošu da se raspravlja. A da li je to problem? Da je on sve sa zapaljenom zastavom strpan u maricu i stigao u zatvor, ne bi bilo razgovor. I ne bi bilo razmena, ne znam, nota diplomatskih. Ne bi bilo povlačenja ambasadora na konsultacije količinu krivičnih dela. Da je strašilima iz 90-ih, dotle će to ovako da ide. A znate zašto je to tako? Zašto nije bilo lustracije? Zašto se nije prekinulo sa 90-ima 5. oktobra 2000-te? Zašto nije zabranjena Srpska radikalna stranka? Da, to biste mogli pitanje da postavite i sebi, gospodine Čanak. Ne mogu da postavim sebi. Pa možete, vi ste bili među onima koji su o tome odlučivali. Ne mogu, zato što sam ja to predlagao. I ja sam bio preglasan. Zbog toga ne mogu sebi to pitanje postaviti. Zato što smo mi bili ti koji smo insistirali zakon o lustraciji, pa smo bili preglasani. Zato što smo mi bili ti koji smo tražili da se produži, to neviđa. Ali ponovit ću, bolećivost prema kriminalcima i dovela do ovoga. Šešelj je najobičniji kriminalac i ima tu mnogo priče. Upravo zato što mu se pridaje ovakav značaj, će sutra otprilike biti pitanje, a šta on misli o tome, šta ljudi koji su sada ovde govore ove reči, misle, šta on sad misli o meni, ili o vama, ili o gospodinu Pupovcu. Mene uopšte ne interesuje šta Šešelj misli o meni, kao što me ne interesuje šta kriminalci misle o meni. I upravo je tu nesporazum.
Dok god se bude pokazivala ta vrsta bolećivosti prema tim ili ovom svinjarijom, ja drugu reč nemam za to, kad se pojavi ovakav naslov u novinama, kada se pojavi u ovom smeću tako nešto, onda ćete imati to da pošteni ljudi krenu da pale ovo smeće, pa gore zastave, gore novine, sledeće gore kuće i gori Balkan. I sve to zato što jednog psihopatskog egzibicionistu pustite na slobodu Haški tribunal, zato da bi ga ponovo tražili nazad, od političkog leša i mrtve stvari vi pravite sad ponovo problem. O čemu se tu uopšte radi? I kome je u interesu sve to? Verovatno znate da postoje vatrogasci piromani koji uživaju u tome da pale oko sebe da bi imali šta da gase. Ovo me sve podsjeća upravo na tu stvar. Nije on proterivao samo ne Srbe, nego i Srbe neistomišljenike. To nemojte nikad zaboraviti. Dakle, on je to radio po političkoj osnovi, a ne po etničkoj. Nego je to zaovijano u etničku osnovu da bi izgledalo turbopatriotski. U stvari, to je čista laž. To je prvo. Drugo, razlika je samo u jednom detalju. A to je što je on onda bio udarna pesnica režima Slobodana Miloševića i država sa lažnom ličnom